U našem studiju dodatno zagrejati grupa Dunav kulturno-umetničkog društva Frula iz Kalgarija, koje je ovoga jutra stiglo do našeg studija na proputovanju kroz Srbiju. Prvo ćemo videti koje igre. Prvo će deo naše grupe da odigra Igrale se Delije. To je deo koreografije Šumadija. Nakon toga će ostatak naše grupe da odigra Za pojas. To je isto deo igre iz okoline Dimitrovgrada. Hajde da vidimo Igrale se Delije, pa ćemo nastaviti razgovor o vašem zanimljivom kutu. Izvolite. Veliki aplauz za vas. Videli smo igre. Ja pozivam Maju Pavlović da mi se pridruži na sceni i ostatak kuda koji ćemo videti. Jovana, priđi i ti. Maja Pavlović, Jovana Čeklić i Mihajlo Papić su predstavnici grupe Dunav kulturno-umetničkog društva Frula iz Kalgarija. U pitanju je mala zajednica u kanadskom gradu. Čuvate našu tradiciju na najbolji mogući način, je li tako? Jeste, da. Mi nastupamo širom Kanade, smo nastupali, Amerike, i ovo nam je prvo putovanje, kao što se kaže, preko bare. Mnogo smo srećni što smo došli ovdje da učimo i da vidimo odakle smo potekli. Da li je tačno da godinu dana pripremate ovaj dolazak? Da, godinu dana, u septembru prošle godine smo počeli i to nam je bio san. Izgledalo je tako nestvarno da ćemo moći da ostvarimo ovaj naš san, tako da mnogo smo srećni da smo ovdje. Evo, pitaću i Mihajla kako je nastao KUD i sa svih prostora bivše Jugoslavije su članovi, je li tako? Pa da, evo, Maja i Jovana su iz Sarajeva, imamo iz Mostara, iz Šumadije, iz Beograda, ja sam iz Vojvodine, i svi smo se tamo okupili i eto, pre 10 godina po ugledu na naše prijatelje iz Edmontona, KUD Opanak, mi smo organizovali kulturno-umetničko društvo Frula u Kalgariju, imamo 7 različitih grupa i svi one nose imena po našim rekama, tako imamo Moravu, Taru, Savu, Tisu, Dunav, Drinu i imamo i rekreativnu grupu koja, eto, dolazi tu čisto vežba, vole da igraju.
i nastupamo svugde po Calgaryju, po Kanadi, po Americi, po svetu. Mi vam želimo toplu dobrodošlicu u domovinu Majo. Hvala. Reci mi šta sve planirate da obiđete po Srbiji? Pa planiramo da obilazimo neke gradove što se tiče našeg Beograda ovde. Takođe ići ćemo i do Zrenjanina gde nas folklorni festival Lala. Tu ćemo da nastupamo. To je inače međunarodni folklorni festival što je deo Dane piva. Isto tako ćemo obilaziti Mokru Goru, ići ćemo do Studenice i do Žiče manastira, do Plenca, idemo do Topole, tu da neke koreografije naučimo sa koreografom Milošem Vulovićem iz našeg kola i tako dalje. Što znači da su nastupi unapred zakazani? Jesu, da, znači pozvani smo odavde. Gde ćete u Beogradu nastupiti? Ovde, na televiziji Pink. Hajde onda, Jovana, još da nam kažeš šta ćemo videti sada? Sad ćemo da vidimo dio koreografije iz igre koja se zove Okolina Dimitrovgrada. Odlično. Ja vam držim palčeve da dalje napredujete na najbolji mogući i najlepši način. Predstavljate našu tradiciju i negujete je na najlepši mogući način, kao što sam već rekla, daleko izvan granica naše zemlje. Dobrodošli ste svaki put. Izvolite, ja vas ostavljam. Scena je vaša. Radite to odlično. Hvala vam. Da, poštovani gledalci, sjajni.